Ja se vama čestitam. Čestitam i publici što je izdržala ovo vreme i možda neke predstave nagradila većim ili manjim aplauzima. Hvala organizatorima. Ja sam uvek pričao da jedan grad ne može da bude grad ako nema kulturne manifestacije, sportske manifestacije, privredu i mnogo toga drugog. Mi smo grad i vi činite gradom u punoj celini. Ja bih voleo da još mnogo, mnogo aplauza zasluže i naši glumci, i na domaćoj, i na gostujućim scenama. Znam da nije lako ni sa gradom, uskoro ću ja njemu možda da dam neku nagradu za 15-20 godina. Ali evo, svi se borimo. Želim vam još puno uspeha i svima koji su bili u Pirotu, želim da se ponovo vrate i da se ponovo družimo na možda još lepšim festivalima. Kako sad kaže, zatvoren festival. Evo da odgledamo još ovu predstavu i družimo. Hvala.